Kada je nešto jednostavno i lako uraditi, obično se kaže prosto ko pasulj. A da li je jednostavno i lako uzgajati pasulj na 10 jutara, odnosno 6 do 7 hektara? Saznaćemo u priči iz Putinaca od kraljeva, sremačkih kraljeva pasulja, mladih domaćina, braće Dragana i Milana Makarića, koji se bave povrtarstvom, ratarstvom i obrađuju 250 hektara plodne ravničarske zemlje, pa onda i ne čudi što je pasulj u njihovom gazdinstvu zastupljen na tako velikoj površini. Kako uspeva ovaj čarobni pasulj, čiji prinos godišnji iznosi i 10 tona sa 10 jutara, saznaćemo u priči koja sledi. Na prvi pogled je tipično vojvođansko, mirno, lepo, gostoljubivo selo. I na drugi pogled. Tačno. Predivno selo, nekad je bilo švapsko. Tako kaže istorija. Tako je, i onda je krenulo naseljavanje 45. Verovatno su ti starosedeoci neki srpske nacionalnosti još iz nekog vremena sa Arsenijem Čarnevićem. Ali kad su vaši došli ovde na ovo tle? Majicin otac je došao 45. A otac i, da kažem, moj otac i njegov otac su došli 89. Znači vi ste rođeni... Mi smo rođeni ovde. Da, ovde. Ja u Sremskoj Mitrovici, on u Rumi. E, pa dobro, kažite nam još, ovo selo je, zaštitni znak ovog sela je jedna crkva neogotička koja je zaista impresivna. Do duše, ona govori o toj istoriji, ona je sve do prošlosti. Naravno, da, i šteta je što ta crkva nije u očuvanijem stanju, u lepšem stanju. To je crkva Ivana Nepomuka, vidi se iz voza. Putinci su i jedna od stanica na čuvenoj pruzi Beograd-Zagreb, je li tako? Tako je, od mesta gde se sada mi nalazimo 2 kilometra ima do železničke stanice. Da, ne znam sad koliko često cirkulišu vozovi, vjerojatno do Šida. Pa, najvjerojatno i do Šida, da, i naravno nekad je, to je bilo glavno prevozno sredstvo. 3/4 sela je radilo u Beogradu, od Ikarbusa, Zmaja, IMT-a do... A danas imate i, naravno, pravoslavnu crkvu, tako? Tako je. E, šta imate sve u selu? Imate i poljoprivredne apoteke, jedna njih je vaša, je li tako? Tako je. Pa ima, ajde da kažemo, za jedno selo imamo dosta. I školu? Škola od 1. do 8. razreda. Imaju fudbalski klub, rukometni klub, koji ima jako veliku istoriju i jedno vreme je bio jedino selo koje je igralo prvu ligu Vojvodine rukometu. E, to je jako bitno da kažemo, braća Makarić su i poznati rukometaši. Koliko dugo ste se bavili rukometu? To čujemo od vaše majke, vi mi to niste ni rekli. Tako je, ja sam igrao 14 godina, pa i ti si tako. Možda koju godinu manje. Koliko dugo znači se ne bavite rukometom? Skoro ste? Od prošlog proleća. Sad će biti godinu. Ja malo više, od kako sam operisao koleno 2017. godine, tad su mi pukli ligamenti, tad se posle više nisam vraćao. U ovom selu ima sve što je potrebno za jedan miran i dobar život, ali da vidimo šta sve, kako ste vi radili i razvili vašu imperiju, vaše poljoprivredno gazdinstvo, moramo da uđemo unutra, malo da pobegnemo, pošto ovde gustao. Izvolite. To, vašu imperiju, Makarića. Koliko vi obrađujete zemlje? Vi obrađujete pola Srema. Nije. Koji je veliki deo, stvarno, mnogo zemlje obrađujete? Nije baš pola Srema, ali... Pa ja i otac i brat obrađujemo oko 250 hektara trenutno. Pa nadam se će biti još. Kako postižete vas trojica? Dakle, dobro, vi u kondiciji ste, pošto ste rukomet skoro ostavili, to već vidim, ako kršni ste momci. Pa već to je godine iskustva, što kaže, tako da... Vrlo lako, samo nadamo se će biti još više zemlje, što kaže, već smo mi istasali sve, tako da već ima svako svoju obavezu, već zna se ko šta radi, gde ide, tako da to nije problem. Ali da kažemo i ovo, pošto ste obojica oženjeni, ti dolaziš, Dragane, iz Novog Sada sada. Tako je, ja sticam okolnosti, dolazim svaki dan iz Novog Sada, meni je supruga
zaposlen u Novom Sadu, radi u struci, tako da smo mi odlučili da ću ja putovati. Kada počinje radno vreme ovde? Nema radno vreme, ali recimo kada je sezona, ja sam već u Putincima oko 5 ujutru. Da čujemo, znači 250 hektara, koja kultura je najzastupljenija? Kukuruz. Na koliko hektara je kukuruz? Kukuruz je sad trenutno na 100 hektara. 100 hektara, pšenica? Pšenica 91-2 hektara. Ima i soje i ima 10 jutara, to je nekih 6-6,5 hektara pasulja. Šta ste svi ovde objedinili? Imate i otkupno mesto. Evo, ko će? Hoće li Milan ili Dragan? Može, Milanče. Evo, Milane, znači ovde koliko dugo se bavite otkupom žitarice? Otkupom radili smo pune dve sezone, polako ulazimo u treću. Ulazimo u proširenu kapacitetu, treba da se nadogradi ovo podno skladište. Silosi su tu koji su pre dve godine postavljeni. Vaga je postavljena za i u istom trenutku kada i oni. I tako, planuje za par godina da se ovo podno skladište proširi. Koliko je sada, toliko će još ići. I da jednostavno ne zavisimo od nikoga. Za setvu pasulja, ovde severnije, da kažemo, u Srbiji, je kad kraj aprila, je li tako? Početak maja, kad ste posejali? Sve zavisi od spoljašnjih uticaja. Trenutno smo na parceli od 5 jutara. Ovde je pasulj posejan 25. aprila. Već vidimo da je znatno niko. Koja je to idealna temperatura? On je tako brzo niko, malte ne za, nema desetak dana. Desetak punih dana već je znatno iznad zemlje. Temperatura je bila kad smo sejali između 8 i 10 stepeni. Bila je dobra vlažnost zemlje, tako da su se svi uslovi ispunili da bi on nikao u pravom momentu. Kakvi su ovde uslovi se stekli da biste vi ovde ovako imali tako uspešne i dobre prinose? Uslovi su ekstra, da kažem. Nema jako puno vetrova. Kad su jake vrućine, nije da ga sprži, kao recimo južnije dole. Ali što se ostalih stvari tiče, malo dođe ranije nego kod drugih krajeva. Recimo, on već bude za branje, za rad polovinom jula. No, kultura koja ima kratak vegetacijani period. Tako je, tako je. Znači, 60-ak dana mu je dovoljno već da izađe na pijacu. Šta on traži, ovaj vaš čarobni pasulj? I koja je sorta uopšte, nismo rekli? Sorta, to niko ne zna. Čak je pasulj je bio slat u Novi Sad da se ispita koja je sorta, nikad nismo ni dobili šta je kako. To je pasulj još od naših dede semi. Autohtono neko. Tako je. To se svake godine se redi i sve se isto. Klijavost je preko 90%. Što se tiče agrotehničkih mera, krećemo od samog početka, što se tiče oranja, mora biti oranje duboko, preko 30 cm. Sama setvena priprema treba da se obavi tik pred samu setvu zbog manjka gubitka vlažnosti zemlje. Recimo, ja lično volim više puta da ga špatam ili ti međuredna obrada. Recimo, kad god sam u prolazu, pa razbijem pokoricu, dam u vazduha, voli rastesi to zemljište u redu, recimo. Je to blago kiselo zemljište? Baš blago kiselo. Baš blago kiselo. Tiče količina semena sejemo između 120 i 130 kila po hektaru, što bi odnosilo 75 kila po jutru. Seje se na 70 cm razmaka između svakog reda, zbog špatanja svega da bi imao i kiselnika i vazduha i kroz samo strujanje sve da bude kako treba. Samo što je jako bitno, treba da se pripazi pažnja na zaštitu od bolesti.
od bolesti, od insekata, recimo. Plamenjač vrđa, šta ga napada, kako se brani? Uglavnom, plamenjača, tu baš treba da se vodi računa, recimo, obilazimo ga sigurno svaki dan, retko koji dan se preskoči da ga ne obiđe. Jel da? Da. I recimo, ako se propusti dan da se ne obiđe, a zahvati ga plamenjača, smanji prinos do pola. Moj pasulj stigne vrlo brzo, zato što ovde jako preseku kiše brzo, upekne sunce i onda se sav list sašuši. Recimo, ja ovde nemam sistem za navodnjavanje. E da, to nismo rekli, nema sistem. Da, ja nikad nisam radio sistem za navodnjavanje i mogu da se pohvalim sa prinosom. A ako je godina solidna, ne pričamo o ekstra godini, a ako je solidna godina, bude oko toni 700 po hektaru. A kad je ekstra godina, koliko bude? Pređem 2 tone. Po hektaru. Po hektaru. I da kažemo, dakle, plasman je na pijacama, gde ga plasirate, tako ko su vam kupci, imate sigurno kupce. Imamo stalne kupce koji stalno se vraćaju, zovu čak i unapred. Recimo, zastupljen sam po Novom Sadu i po Zemunu, Beogradu, svuda, svuda, svuda. Koliko vama treba uopšte i koliko traje berba pasulja? Iskreno, jako dugo, pošto smo mi još taj stari tip. Najveći posao. Iskreno, probali smo i sa kombajnima, i sa improvizovanim tim bubnjevima, nema čime nismo probali, tako da smo ipak odlučili da će sve ići dalje kao nekad. Gaženje, lupanje, prevrtanje, sve ručno. Jedino što smo uspeli da improvizujemo, na sam špartač su napravljene malo duže motike koje idu 5 cm ispod zemlje, koji seku dva reda i spajaju jedan, ali svakako nakon toga ide ponovo nadničar i skuplja se na gomile, baca se na voz i selimo se na tu neku staru avionsku pistu gde se dalje gazi lupa. Avionsku pistu i tako. Voz, pa šta vi se ovde morate, dakle, da bi taj pasulj stigao, a prosto ko pasulj? Pa u stvari ni malo nije prosto. Ni malo nije prosto, recimo kad se sam pasulj bere, bere se oko pola tri ujutru. Stvarno, znači da. Toliko mora da se porani zbog čega? Da, mora da se porani. Zašto bude roset, da ne otpada mahuna, da se ne kruni, tako da što ranije to bolje. Koliko ljudi bude ovde na njivi? Sve zavisnosti od uspeha pronalaženja samih nadničara, recimo tada je aktuelan i duvan i sve, pa većina ljudi radi. Znači nadnice moraju da budu stimulativne? Moraju da budu stimulativne, međutim ljudi veruju u nas i već znaju nas dosta dugo, imamo i neke stalne radnike, ali nas bude u proseku 15-20 ljudi. Računica je sasvim dobra i korektna, zadovoljavajuća za proizvodnje. Računica je zadovoljavajuća, isplativa, da nije isplativo, ne bismo ga ni radili. Sad je trenutno cena pasulja oko 400 dinara po kilogramu, trenutno. Recimo, moj pasulj dođe među prvima baš zbog toga što nemam sistem za navodnjavanje. Recimo, ja obodajem visoku cenu jer stvarno stignem među prvima. Nismo rekli jako važnu stvar. Vi ste obojica završili poljoprivrednu školu. Obojica ste poljoprivredni tehničari. I u tome je verovatno tajna vašeg uspeha na ovom planu, jel da? Tačno tako. Ja i brat smo završili poljoprivrednu školu u Rumi. S koji smer ste bili? Poljoprivredni tehničar. Brat je nastavio dalje na zaštiti bilja, a ja sam završio višu poslovnu na ekonomiji. Danas je u toku prskanje pšenice, recite nam od čega je štitite danas? Pa, da sad ide 3 u 1. Štitimo je od bolesti, štitimo je od buvači i štitimo je od trava. E, posle ide od afuzarium klasa i opet buvač. Koje su stvari ovde najprinosnije sorte? Ovde pa, na vašem... vidi, ja imam većinom basmati ove godine. Imao sam dobru, prošle godine imao sam 51 metar po jutru. To je nešto preko 8 tona po hektaru. Rekorderski? Pa, dobar je bio i zato idem sad i njega i imam neke agromarketove sorte i tako. Koliko dugo ste radite te sorte? Jel ste to skorije ili već pa dugo? Pa imeno 4-5 godina. Kakvu agrotehniku još traži pšenica, dakle sad u ovoj fazi? Šta je ono što je potrebno? Šta je pogoda? Kakvo je vreme sada potrebno? Pa toplo i malo kiše rastinje. I tako. Malo zaštite od trave, da je trava ne uguši. Pazite, štetočine su opasne. Šta je
koja je najveća pretnja ovde? Da li suša ili šta već nju najviše može da ugrozi? Pa suša, zau suša u klasanju. Mm-hmm, u klasanju. I na livanju zrna, ta je najbitnija vlaga. Prošlogodišnji hektolitar i prošlogodišnji prinos, kakva je bila situacija? Pa bio je ekstra. Hektolitar je dostizao je do 84 čak, to baš. Ili jus je 76, znači preko jusa imala sigurno dosta. Koja je godina ovde vama bila najprinosnija? Pa prošla godina što se tiče sve ukupno. I prinosa i cene. Jel da? I što se pšenice i kukuruza tiče ili samo što... Sve. Zašto se podudarilo sve? I prinos i cena. Ako pre, kad smo imali prinos, srušili nam cenu i onda nemamo opet ništa. Da, teško je da se pogodi prinos. E, a sada što... 31. godinu ja sam ovdje. Dobro. To se samo desilo prošle godine. Da je i cena i prinos bila dobra. Da li je moguće da je... Pa je, to je za seljaka prošle godine bila odlična. E, kakvu cenu vi očekujete ove godine? Šta, kako su vaše očekivanja? Pa tu, 23-4 dinara. Najvažnija ratarska kultura, kukuruz ovde, zastupljene u vašem gazdinstvu, koliko rekao ste? Na površini oko 100 hektara. 100 hektara. Za koje ste se vi hibride opredelili, šta vi sejete i uopšte, da li svaka parcela zahteva i drugi hibrid ili može isti hibrid na svim parcelama? Pa ne zahteva svaka parcela drugačiji hibrid. Svaka parcela se đubri, svaka parcela se dovede pretežno u isto stanje. Hemija je ista za sav kukuruz. E sad naravno, ne valja ni jedan hibrid, da kažemo, držati, najbolje je to izmešati. Jel tako? Tako. E, dobro, vi ste, za koje ste se vi opredelili hibride ove godine? Mi u portfoliju ove godine imamo pretežno najviše Dekalb hibrida, zatim Pionira, Syngente, LG-a ili Lima Greina, kako god, i naravno nešto ZP-a domaćeg. Ovde je bio prošle godine pasulj? Ovde je bio pasulj, tu će ići jedan tretman, međutim ovde je lucerka, možda će ići i dva tretmana. Da, pasulj je ostavio dosta azota, jel da, kvalitetno zemljište, jel tako? Naravno, ali opet, toga ne može da bude. Mada kažu da onaj visoki pasulj često može da bude uz kukuruz, pošto se naslanja na kukuruz. Do sad niste na vaš pasulj koji gajite. Ne, naravno, nije toliko visok, tako da on lepo opstaje na čistom polju. Što se tiče prinosa kukuruza, bio je prosečan prinos. Daleko je bolji bio prinos 2019. Iako su svi smatrali da će 2020. biti bolja prinosom od 2019. Međutim, to se nije pokazalo tako. Cena, tržište je uradilo svoje, da nestašica nije bilo, zaliha nije bilo, tako da o ceni, ja mislim, u ovom trenutku ne vredi raspravljati. Jel da? A kako su vaše predviđanja, hoće li ta cena ići gore? Kakve će biti prilike za ratare u narednom periodu, imajući u vidu i čitavu ovu situaciju i svetsku ekonomsku krizu koja je na pragu zbog pandemije i svega ovoga što nam se dešava? Da li će hrana biti sve... Hrana nesumljivo da će biti skuplja i donekle jednom je već i u redu da seljak zaradi, ne da seljak je taj koji čuva socijalni mir, nego da jedan i seljak zaradi, da kažemo, neke svoto novca, mada generalno u ovom trenutku malo će seljak zaraditi. Jer sve velike firme su još jesenas taj kukuruz otkupile po nekim drugim cenama i sad su oni koji zarađuju. Jel da? Znači seljak opet će ostati kratkih rukava, ali... U nekoj meri naravno ima ljudi koji imaju lagere, imaju ljudi koji imaju kući ostavljeno, imaju... Ali daleko je to od procenta koji bi trebalo. Thank you.
sunce, ovo majsko sunce jako, pa smo morali da pobegnemo. Vi imate ovde poljoprivrednu apoteku. Koliko dugo već postoji apoteka? Apoteka postoji od 2013. godine. Iz koje potrebe se rodila ova apoteka? Svako selo mora da ima poljoprivrednu apoteku. Bilo tako je, tako je. Rodila se iz potrebe da imamo ulaz za seme, za đubrivo, za tako neki repromaterijal. I tako kada je krenulo, to je krenulo iz nekog malog lokala, gde je sad ovaj lokal postao premali, u planu je normalno se pravi lokal, da posle toga je nastala bukvalno jedna firma koja se bavi i otkupom žitarica i obradom zemlje i sve zajedno. Dobro, vi ste dakle ovde objedinili mnogo delatnosti. Dakle i ratarstvo i tvo, pa povrtarstvo, tako je pasoš, stočarstvo. Onda, evo imate i poljoprivrednu apoteku, otkupno mesto, vrlo ste ambiciozni, a još ste relativno mladi. Pa da kažemo kakvi su planovi, ovako, neke vizije za budućnost i ove, neka analiza tržišta, šta kaže? Pa, u kom smeru ćete rasti i razvijati? To se nikad ne zna, zato je iz tog razloga i krenulo na 3-4 strane. Jer jedna strana ako kiksne, druge dve ili tri je pokrivaju. Mm-hmm. Tako da nikad tu ne može biti. Ja sam i dalje pristalica toga da ratarstvo bez štale ne ide. Jel da? Tako je. Dobro, a vi za sada dakle, imate koliko rekao smo, jedno stotinak? Stotinak stovljenika. To je, ajde, ostavi se jedan deo roda kukuruza, jedan deo roda soje i to... Krupne stoke nije bilo? Bilo je do pre jedno 7-8 godina. Uh-huh. Ali kako je krenulo, isključivo svinje, brži su turnusi, brži izlazak njih kao tovljenika napolje. Tako da bi lakše nam i rad sa svima. Ova godina nije bila povoljna, ali što se tiče cene, ali predviđenja su da će sledeća godina biti mnogo jača sa cenom, što se tiče tovljenika. Pa ako ćemo sa predviđanjima, mnogo su oni što to predviđali, pa se nije obestinilo. Dok ne skočim, ja nikad ne kažem hop. Ali dobro, očekujete, nadate se. Nada, postavljamo. Evo sad su krenule, i kad je reč o bikovima, malo su krenule cene na gore, nešto se menja. Naravno da su krenule kad nema bikova. Pa da. Tako da lako je diktirati cenu kad nečeg nema. E, dobro. Što se tiče planova, znači za mehanizaciju čuli smo, sprema se, dakle za pasulj se sprema. Tako je, kome za pasulj. Kombajn, šta je još od mašinerije potrebno? Mašinerija, što je u planu jedan traktor, dodat ćemo od nekih 90-100 konja, malo novije generacije, koji će da vuče taj kombaj, koji će da vuče osmorenu sejačicu, rasturivač za veštačko đubrivo, tako to je sad u nekom prekom planu. Ovo što se kaže već za sledeću godinu, za sledeću sezonu, da? Već za ovu. Želimo vam puno uspeha u svim vašim planovima i idejama i hvala vam što ste nas ugostili u ovoj epizodi. Hvala, pa se vidimo kad dođe berba pasulje ili možda... Ili u žetvi kukuruza. Može i u žetvi kukuruza.